5 tane. Kako ćemo kod na imena? Ja sam... Ibro. E, brate, vratim ti ovo ja poslije, okej? Okay? Neću da ti ovo... Žao mi te. Ne, ja sam glavonja. Ovaj... Može. Ti budi glavonja, a ovaj će biti kalauz. Kalauz i igra kalauz. Glavonja. Može. Nemoj, brate, kalauz. Može neko drugo, molim te. Al kalauz ti je najpoznatiji pljačkaš banaka, brate. Ne sviđa mi se to ime. Hoćeš da budeš ti onda glavonja? Ne. Znaš kako ću ja onda da budem? Ja ću da budem šmeker. Može. Može. Ajde, krenuo sam, dolazi. Da, čekaj policiju. S onim glasom. Koja se sanca? 21. To, kako ono isprve da pogledam. Znači, slušaj, kad dođemo dolje imaju jedne pare, i onda ima još jedna prostorija gdje dva put para i zlato i dijamanti. Znači, ove prve pare ne diramo, to ćemo zadnje ako stignemo. Okej. Okay. To je nebitno, to je malo para. Ljudi, glavnu banku radimo. Jao, nemoj da odem u tvorza, brapo. Brate, nemoj da budem u tvorza. Nećemo, brate, ne brini se, ništa je. Ili samo da pogodimo, evo. 300.000 kazna ako padnem. No! Jel ga hakuješ, brate? Da, evo, pri kraju sam. 3, 4, to je to. Evo, čitao se. Moraš da budeš pred policijom jak i hrabar. Znam, brate moj, nemoj da se sekiraš. Meni je samo problem što sam ja rekao mami, brate, da idem kod druga, da idemo igrati igrice, a ne pljačka banku, naš. Pa možda te vidi na TV, bit ćeš poznat, jebi ga. Da, brate, ide gas. Zamisli, doneseš noći si jedan dijamant. Čekaj, postavimo bombu to. Ja sve po planu. Sve, obijamo, brave. Znači, ne diraj ove pare, idemo direkt vamo. Te pare ćemo poslednje. Idi gore desno na dijamante, ja ćemo zlat. Samo, sjebao sam se. Nemoj se. Koliko para je? Tek sad otvori vrata je. Imamo 100 sekundi, tačno. Okej. Teško, brate, u pičku mater, mogu misli kako je tebi. Pitaću te kad uzmeš dijamant. Brate. Znači za par dana, a ne možeš dijamante, a? Ne. Jao, jer si prošao kroz, nećemo stići. Možeš li pare? Probaj one pare ispred. Imam još 60 sekundi, au. Ne mogu, brate moj. Izgubio si torbu, jebote. Nisam, tu je. Brate, imam pare. Ne mogu ni meni dijamanti. Ne mogu, a? Ne, ali ove pare mogu. Ja ne mogu više, meni je puno valjda. Zašto ne mogu dijamanti? Dođi, drži pola zlata. Tu sam. Brate, što ne može ovo, e? Aj, probaj još vadit. Daj, pošalji samo mi ako imaš mjesta. Probaj još vadit, ja ne mogu više. Ne može mi ništa bez još ove pare tu. Zašto si bacio torbu? Sama se bacila. Možeš 15 sekundi, jeli? Je. Yeah. 10 sekundi. Evo ga, uzimam, brate! Ali imamo vremena, ima 7
7 sekundi. Kreće. Krenut će gas, krenut će gas. Imaš joint? Ne. Dva, ajmo, ajmo, ajmo. Kreće, ispala kreće, torba. Kreće. Dobro, uzeo si makar nešto. Uzeo sam... imam 11 dijamanata. Kako je nešto bilo puklo, jebote, ne mogu vjerovat. Imam ga, brate. Iznervirao sam se baš. What the fuck? Što je ovo bilo? Znači, naši uslova, slušajte, naši uslova je da odvežete taoca i da ne potežete oružje kad budete, na primjer, izlazili iz auta. Bez najgih poteza, inače ćemo upotrijebiti silu. Dogovoreno. Je li to u redu? Samo ne vjerujem da ćemo mi izlaziti iz auta. Pa ne, no, ja samo kažem, ako se koji slučaj ne to desi. Ako se desi, dogovorili smo se, imate pravo. E. Da, da. Ibro. Samo bez udaranja, bez... Šta je? E, izvoli, bro. Nije sam ja Ibro, jedan ne bi. Što mi reče ime, Ibro. Što mi reče ime, du glupane. Maksisa. Prank, možda snimamo za YouTube. Da nije prank u pitanju. Nikakav prank, gospodine, nego malo s glupim ljudima sarađujem. Pa kada ste spremni da krenete? Kakvi su pljačkaši? Mi odmah. Ko priča? Odmah smo spremni. Milenko. Gaj se ta govna, Milenko. Znači, možemo mi da krenemo? Čekajte da odvežem taoca, stani. Da. Da. No, opet kreću za 5 do 10 sekundi. Ajde. Ajmo. Da, brate moj. Tu sam sve spreba. Jel ti treba markat, brate? Ne, prvo idemo da izgubimo nekoliko patrole. Okej. Okay. Ajmo. Prvo idemo na jedan jump. Hoćeš da ti označim za svaki slučaj ako ti treba? Ne, znam, ne škiraj se. Okej. Okay. Nego samo idemo na jedan jump da ih izgubimo makar dvije patrole. Imamo prednost za skuter. Brate, koliko mi je bila teška torba, aj. Koliko ste digli ljudi? Biće 2, 3, 4 miliona, tako. Ja imam 22 zlatne poluge, sam ja mislim ukrao oko 10-11 dijamanata, ja mislim. I 85.000 prljao keša. Ja sve isto, samo nemam dijamant. A fantazija. Apar zna ovaj potez, nikada neću očekivati da ćemo da idemo na ono, na skutere. Jel? Jel nas čeka jetski, da? Da. Makedonac? Jeci, brate moj. Za 2-3 minuta smo kod tebe. Ano, brate, sve su ovdje spremno. Krenuli smo Makedonac z Vinewooda. Ajde, čekam vas. Kako ide, znači imamo 610, tamo idemo sad, pa je 333. Samo gaz prije, samo će da se završi. Imam vremena za tebe ako ti ne smetaju policijske sirene. Rekao sam ti, spreman ti poklon za novu godinu. Papuča. Da, ja sve zbog tebe radim. Šta ti se ne sviđa? Sad ti se ne sviđaju sirene. Ne boj se ti za mene. Slučajno sam tebi dao, htio sam podijeliti sa crnim. Ajde ti, ljubim te. Dobro je. Mislim da smo pobili, ali nismo helišu. To prebaci crnom ako budeš mogao.
idemo sad tamo. Eto nas, Makedona za minut. Imamo jedan motor samo iza. Hoćemo se razdvajat. Ne! Čuti. Ne, ovo je mrtvi ugao. Ja. Bravo, majster. Kako mi se znoje ruke kod da stvarno bježi. Isto, brate. Majke mi! Adrenalin je pakao jedan. Makedonac, brzo smo tu, da znaš. Ajde, čeka vas motori, brate, ne brini se, brate. A on lagan kao kes. Sve spremno. Da, njemu baš puca kurac. Čekaj, okej. Okay. Znači, skačemo dole na motore. Okay. Ne na motore, na skutere. Pa da, na skutere. A, brate. Dođe, ne može. Brate. Ne mogu izaći. Što ne mogu da izađem? Što mi pliva u vodi? Uspio sam da uzem jedan skupaj. Ja prošao. Simče, stižem. To sam. Ne znam su crni ili je prošli. Ne mogu da vjerujem. Ja čekam tebi, pratim te kad stigneš. Crni, nemaš motor, a? Jeste vi sa ovim kolima, Pandurski? Ne. Pandurske kola se zaglavila gore. Što ne mogu da... Ja sam na cross street. Pao sam, upucali su mu u reci. Vrati mi helikopter. Pokušaj će nas kupiti. Gdje su crni Ilija? Evo, ja sam klijen. Neću. Ti mene zajebaš. Jan jetski previše oštećen, ne mogu uopće da se popnem na njega. Jel mogu da se vratim po tebe? Još uvijek bježim. Cija. Jel se vraćaš ili? Vratit ću se tačno na tu lokaciju gdje sam došao s motorom. Plivaj do nje. Ajde. Samo nemoj da umrete. Može jedan na motor kod mene. Pene jure, boga mi muški. Ti nemaš ništa kod sebe, jel? Ne. Ali bježi svakako, nemoj da paneš. Milije, za minut. Manje. Trčim prema tebi, tamo odakle si došao. Brate, baš moraš požur, dva policajca ne love. Blizu su mi, brate, padam 100%, požuri. Plivaj, put ono 330. Samo plivaj po tamo, patrola je nadalom.
Ja sam pao. Brate, konstantno sam, brate... Plivam i love me, brate, ne mogu više plivat, moraš doći vamo u tunel. U tunelu sam, plivaj za mnom. Idem po skuter. Brate, plivaj za mnom. Jel stižeš? U tunelu sam dole. Plivam ka 333. Juri, evo ga što plivam. Juri, ćeš još dugo, pičko! Samo plivaj, še da na skuter, trebam 5 sekundi. Nemoj me zgazit, brate. Jer baš sam u lošem stanju. U lošem sam stanju. Čuješ kako sviram? Da, evo me, tu sam. Šedaj. Nemoj da se popne. Momak! Slučajno. Slučajno, momak. Odvežu me sad. Čekaj sad dalje meni. Čekaj, Nuga. Nije nam. Gas. Ne mogu da vozim. Pokvaran, a? Da. Ubijaj. Mak se ga poprim. Sad ću ga poprit. Čedaj. Murjak iza. Iza ti je Murjak. Mislim da ronim. Jel on pao, je, a? Da li je moguće da se razjebo jebeni skuter? Zašto ja nemam gun? Zašto mi neće izaći gun? Je tu pukao server? Brate, ne mogu pucat, razumiješ? Ne mogu ni sklonit to, sve mi je... Sad moramo da imamo sreće. What the fuck? Brate, ja ne znam jel pukao server ili šta. Ali ja ne znam kako sam ja vraćen tamo. Imam jedno lice. Brate, ja ne znam, možda neko DDoS-a server i sve ovako laga, ali ja ne znam šta se ovdje sad desilo, je upravo. A jebi ga, brate, ja trebam da vadim sad pušku po ovome. Brate, ja sam se vozio sad na skuteru. Samo sam sad jednom vratio ovdje. What the fuck, DDoS, brate. Mislim da je DDoS, da.
A jebi ga, on krenuo mene da puca i ja krenuo tebe, zato što on zaronio. A neće da mi izvadi pušku, za malo mu ubi čovjek. Ne znam, brate moj, šta sad? Moraš ga odvezat, Kovaljov. A ti reći, ti nastavi, ja te pita za njega. Pa nastavi, mi je bili druže skroz tamo, brate. Ja bio na skuteru, brate. Bili smo na skuteru, brate. Samo sad dalje tebe ne vežem, čekaj. A ne, ja ti pričam, evo ti goda, ti nastavi. Ko trebaš pa zato. Ne znam kako se ovo desilo, brate, izgleda neko možda DDoS-a, nemam pojma iskreno. Možete i meni izvati. Brate. Mislim da neko DDoS-a server ljudi. Brate, ne znam šta je ovo bilo. Samo nesto. Brate, ne mogu da vjerujem šta je bilo. Kako sam se iznervirao, brate. Valjda, dobro, nema veze, valjda je naš zalagalo i se. Baš je dobro bilo, brate.